Zdravo, drugarice. Zdravo. Kako je? Dobro je, evo. Pa evo, došli smo ispred pekare, pa kaži ono, kakav je pekara i ono... Pekara je super, ono, svako jutro kupujem burek sa mesom. I kakav je burek sa mesom? Super. Znači, zadovoljna si? Da, tako masan, znači, vruć i tako. Znači, ukusno. Da. I šta si još probala odavde? Pa nisam, samo kupim burek i to. Znači, burek kupuješ samo kod Tijane? Da. Znači, da je odličan. Znači, majstor za burek je ono... Znači, eto reklama za pekaru Tijana. Brae! Brae! Kupite kod Tijane burek sa sirom i sa mesom, najbolji u gradu. Brae! Eto. Viš, dobro je kad je, zato sam pričao o komunikaciji. Ne možeš ono bez komunikacije da saznaš istinu. Brae! Jedi burek, brane. Sa sirom, brane. Sa mesom. Sa mesom. Sa mesom. Jedi burek sa mesom, brane. Nema greške, brane. Evo, devojka je uzela burek s mesom, brane. Nema greške, brane. Ajde, čao, vidimo se. Ajde, vidimo se. Bićeš na YouTube, ono, uz pekaru tajin, brane. Ajde, pozdrav.